kim pričam. To gledaš. Ti ne gledaš moje videe. Dakle, 20, odnosno 20, 93. strana. Ne znam ni šta je. Mislim, nije milion ljudi, samo što je meni više od 3 čoveka, već milion. Ovo će biti još jedan čitalački vlog. Dobrodošli, nadam se da ćete ostati do kraja i da ćete uživati. Od onog dela da se žalim kako je napolju previše hladno, previše duva vetar, pada kiša ili tako nešto i ne mogu da izađem napolje da snimim, došli smo do toga da sada kažem, sada mi je suviše toplo da bih bilo šta snimila napolju. Ali to me neće sprečiti da narednih dana ipak skoknem do voćnjaka i da vam snimim par kadrova tamo, ali budući da sada treba da radim, imam još vrlo malo vremena i hoću da vam kažem da sam počela da čitam knjigu Da-na-na-na. Guillaume So, Devojka iz Brooklyna. Knjigu koju ste zapravo vi izglasali, odnosno, ja sam vas nedavno pitala na Instagramu od ponuđene 3 knjige koju biste voljeli da ispratite kroz čitalački vlog i mnogo, mnogo vas je glasalo za Devojku iz Brooklyna, ne znam zbog čega, to ćete mi pisati u komentarima, da li ste čitali pa ste se oduševili ili niste, pa čekate neki moj utisak ili nešto treće. Ja sam jutros uz kafu, zapravo nisam planirala jutros da počnem, htjela sam sada, pre posla da počnem, međutim, pila sam kafu jutros i nisam znala šta bih mogla raditi, odnosno, nekako mi je trebalo, nisam htjela da zagledam na društvenim mrežama, odnosno na Instagramu, nisam htjela tako da mi prođe vreme u kafi, jer to zna da se oduži, i onda sam rešila da ipak uzem da čitam, pa ću vam dojaviti utiske kasnije. Trenutno sam na 52. strani, nisam mnogo odmakla, ali nije da nisam. I odmah u početku, na prvim stranicama, saznajemo šta se zapravo dešava, ko su akteri ove priče, i odmah je neka trka i frka. Naime, Ana i Rafael, sada kada sam zviznula, opa, zapamtila sam imena. Dakle, Ana i Rafael su dvoje ljudi koji su u vezi, koji su pred oltarom skoro. I on opisuje taj njihov jedan tako srećan dan i stvarno su divni opisi. Onako mogla sam totalno da zamislim kako to izgleda, to njihovo putovanje pred venčanje. I desi se to da on po svaku cenu želi da sazna koju to tajnu ona krije, zato što je ubeđen da kada, odnosno pre nego stupe u brak, treba da otkriju jedno drugom bukvalno sve. I ona se nećkala da bi on bio toliko uporan i ona je rekla tu njenu tajnu, odnosno delimično. Zapravo, Ana je njemu pokazala samo jednu fotografiju i jednu rečenicu je rekla, ali ništa dodatno nije objasnila. A on je toliko impulsivno odreagovao da je odmah potom uzeo stvari, istrčao napolje i krenuo nekim svojim putem, ostavljajući nju tako samu u toj tajni koju je ona izrekla. To jest, čak nije ni izrekla, samo je nagovestila, ne znam celu priču, ali on je ipak pobegao. I ne kvarim vam mnogo, zato što ovo bukvalno saznajete na prvih 5-6 strana. I u tom trenutku, odnosno malo nakon toga, on shvata da je reagovao ishitreno i vraća se nazad, međutim ne zatiče tamo gde su bili smešteni. I nakon toga kreće zapravo priča, kreće njegova istraga vezana za Anu, dakle devojku koju je želeo da oženi, i u tome pomaže njegov drug koji je inače bivši policajac. Dopada mi se kako je ovo počelo, zato što je bukvalno odmah počela neka trka i frka, odmah se desilo nešto nakon čega ćemo mi najverovatnije da ostanemo da čitamo, jer recimo to šta je Ana pokazala na telefonu Rafaelu, mi ne saznajemo odmah i naravno da će nas radoznalost vući da vidimo u čemu je kvaka, odnosno šta je to toliko strašno što ga je nagnalo da pobegne istog trenutka od nje. E sada, ja sam malo skeptična, odnosno nemam toliko, nisam ušla u čitanje ove knjige sa nekim specijalnim entuzijazmom, jer su knjige Guillauma Musso-a, makar one koje sam do sada pročitala, sve su na sličan šablon, odnosno vrlo, vrlo, vrlo sličan, i nekako izgubila sam volju i želju i ne drži me, odnosno ne drži mi pažnju sve vreme, iako ja to relativno brzo sve pročitam, ne ostavljam pa vučem 2 nedelje, ali mislim da je Guillaume Musso jedan od pisaca, makar je to slučaj, odnosno ja stičem takav utisak i to je moj neki doživljaj, a to je da pročitala sam njegove 3-4 knjige i tu sam trebala se zustavim. Nekako mi je u tom trenutku baš bilo pravo osveženje, nešto novo, nešto drugačije, zanimljivije,
neka fikcija pomešana sa, u stvari ne eventualno, nego sa stvarnim likovima, odnosno ne sa stvarnim, nego likovi koji mogu da budu, što se kaže, iz našeg komšiluka, sa naravno dodacima i trilera i baš onako ima svašta nešto u njegovim pričama. Međutim, mislim da sam tu trebala da se zaustavim, zato što svaka naredna knjiga me na neki način podsjeća na tu prethodnu koju sam pročitala i nemam lep utisak na kraju, odnosno prosto nije me toliko oduševjalo da dam visoku ocenu, da se ponovo vratim toj knjizi ili bilo šta slično tome. Tako da sam malo skeptična što se tiče i ove knjige, međutim, budući da sam videla da, kao što sam već na početku pomenula, vi baš želite da čujete moje utiske o ovoj knjizi, vrlo rado sam zapravo počela da je čitam i sada je prošla da onako okej, taj razmak između poslednje Musove knjige koju sam čitala do danas, mislim čak prošlo godinu dana. Prošle godine sam negde u junu snimala čitalački vlog knjige Stan u Parizu, odnosno čitala sam knjigu Stan u Parizu i eto sada godinu dana kasnije ponovo čitam. Tako da mislim da je to okej pauza za Musoa. Možda su mi se ti utisci davno slegli i sada ću da napravim ovako prostor za ovo. Idem još malo pre posla da nastavim, da odmaknem još neku stranicu i onda vam se javljam sutra sa utiscima. Htjela sam Jovanu da ulovim na delu, zato što je malo pre bila do moje sobe i uzela nešto da čita. I uzela je da čita Izlazi iz lavirinta. Ja sam tu knjigu nedavno pročitala, nije prošlo mnogo vremena i snimala sam čitalački vlog, tako da vam mogu ostaviti link u opisu ispod videa da pogledate ako ste propustili. Knjižica se baš brzo čita i zanimljiva je i Jovana je pročitala Ko je maznuo moj sir. To je prvi deo, ovo je drugi i sada je uzela ovo da izabere. Malo u pauzi između učenja za, kako se zove, maturski ispit. I mislim da će to biti sasvim okej i lagano štivo za taj neki period kada će nastupiti, odnosno nastupio je. U stvari, mislim da čak kod Jovene i nije toliko nastupio stres, ali to je neko moje viđenje. Sada ako pitam nju, ona će verovatno reći, ne znam šta će od sebe, ali mislim da nije to slučaj. Tako da, eto, možda pitam je ono kasnije da kaže njen utisak za ovu knjigu kroz ovaj moj čitalački vlog, makar se nadam. Mislim, ona će završiti ovo sigurno pre nego što ja završim Devojku iz Brooklyna. Dan drugi. Ja nastavljam ubrzo da čitam, a trenutno sam na 70. strani. Ima nešto oko 300 strana, tako da postoji mogućnost da ja to završim za koji dan. Ali opet kažem, bolje da ne prognoziram bez veze, bez potrebe. Inače, je ona završila onu knjigu juče, bukvalno celo popodne sedela. Mislim, nije celo popodne, ali juče popodne odvojila za čitanje. Pročitala je knjigu, međutim ja sam radila, tako da nisam mogla snimiti njene utiske. Ona sada spava, tako da ja ni sada ne mogu da pitam nju za utiske. A kasnije ide u školu, a ja tad verovatno neću moći da snimam, a možda i hoću. Tako da, možda i ostanete bez Jovaninih utisaka, ali svakako uskoro planiramo da snimamo zajedno kada se njoj završi taj maturski ispit i kada upiše srednju školu, kada sve to prođe, onda ćemo najvjerojatnije da snimimo ponovo preporuke za tinejdžere, zato što je to jedan od traženijih videa na mom kanalu i neizmjerno mi je drago zbog toga. Odavde da doručkujem, da popijem neku kafu, odnosno stavim kafu i onda ću usput i da čitam. Za sada mi se čini kao neko štivo pogodno za plažu, ali to ću vam još potvrditi do kraja videa. Nemam nešto sada specijalno bitno da se pitam dok čitam ovu knjigu, osim što mi je interesantno to što su njih dvoje, dakle pre braka, kada ona rekla da ima tu neku tajnu. Ona je okej sa tim, odnosno njen neki light motiv je da svako treba da ima neku svoju tajnu koju, jel tako, ima u prošlosti i ne želi da je podeli sa drugima, pa čak i sa partnerom. Međutim, on je potpuno suprotno, odnosno on želi da oni bukvalno saznaju sve jedno drugom i da uđu u taj brak bez ikakvih tajni, naročito nekih velikih, ogromnih, značajnih. Eto, to mi je onako nešto što se provlači i što se provlači po mojim mislima, hoću da kažem, ali ništa sem toga. Dakle, ta dva prijatelja sada istražuju o toj famoznoj Ani, i odlučili su da se podele, da svako istražuje na nekoj drugoj strani i onda su se u jednom trenutku zajedno našli da pričešljaju šta su to saznali i kud će dalje i kako će dalje. Nikada ne bih rekla da u ovu čašu može da stane pola litre tačnosti. Nikada. A, to ste vi. S kim pričam? To gledaš. Ne vidiš kameru? Ti ne gledaš moje videe? Kako ne? Ti ćeš
će tati, o mami, o sestri. Pa, e, pa da gledaš, znao bi da ja nekad spomenem i vas. Da, tate čito kad je bio u školi. Nisam tako rekla. Da, skoro. I čitao si Parfum. Jesu, 2007. Super, još si godinu upamtio. Videa. Nisam se bavila toliko čitanjem i snimanjem čitalačkog vloga, osim ono jutros sa kafom, odnosno dok sam pila kafu, na 93. strani sam, ne znam šta sam posljednje rekla dokle sam stala, dakle 93. strana, imam ja tu još dosta da čitam, tako da sada idem da posklanjam sav ovaj haos, da vidim da li treba još nešto da se uradi po kući i onda ću verovatno do kraja večeri, odnosno do kraja dana, još uvijek nije večer, da čitam pa da vam javim neke dalje utiske. Inače sam se čula sa nekoliko devojaka koje su mi se javile na Instagramu jer su ili nedavno pročitale ovu knjigu ili čak započele i su oduševljene. Tako da ideju nemam kako će meni na kraju da se dopadne, zanima me šta će biti sledeće, ali mi nekako deluje da mi se neće dopasti toliko, jer do sada mi je u redu, ali ovo nije thriller, a mislim da Guillaume Musso sa onim nekim ranijim knjigama, prvim knjigama koje sam pročitala, taj neki trenutak koji je on imao sa nekom fikcijom, to mi je bilo u redu, a sada već ovo gde pokušao da napravi neki thriller, ljubavni thriller, tu neštimam sa tim. I onda mi se ne dopadne. E sad vidjet ćemo šta će biti, neću više ništa da pričam, idem da poredim svašta nešto pa vam se javljam kasnije. Znate ono kad neko kaže, danas mi je bio turbulentan dan, išla sam s jednog kraja grada na drugi, imao sam dva sastanka, morao sam do supermarketa po neke namirnice, ne znam, video sam se s jednim drugom drugaricom, popili smo kafu, dođe u stan, baca sve te kese, umoran i sve to. E pa ja sam još imala turbulentan dan, ali sam samo izašla iz kuće i otišla na jedno mesto. Meni je bilo turbulentno to što sam radila prepodne, pa sam onda nakon toga trebala da pripremim nešto za ručak. Onda sam trebala da editujem video koji ste vi gledali pre neki dan i trpela je knjiga, odnosno trpela je čitav čitalački vlog jer sam ubrzo potom stigla sam da izeditujem video 5 minuta pre nego što sam trebala da izađem iz kuće. I onda sam išla da se vidim sa sestrom i usput videla milion ljudi. Mislim, nije milion ljudi, samo što je meni više od 3 čoveka, već milion. Sve u svemu, juče sam onako nestala iz društvenih mreža i nisam ulazila ni u kakve poruke. I tako sam nekako nastavila i celo prepodne. I onda sam uzela pijen kafu, nešto oko 12. I onda mi se ispraznila baterija. Tako da sam je ja za 5 minuta tek napunila i dalje mi treperi da mogu da vam snimim trenutak kada vam govorim gde sam ja zapravo stala sa čitanjem, budući da sam prešla neku stranicu dok sam pila kafu. To u 12, samo bacim pogled. Trenutno sam na, opa, nije tako loše, trenutno sam na 114. strani i nemam ništa specijalno da vam kažem. Setila sam se juče šta se desilo, juče sam stigla samo da uđem na Goodreads, da označim, da čitam ovu knjigu. I sasvim slučajno sam bacila pogled na utiske drugih ljudi, nisam trebala čitati, mislim da je neka devojka napisala ukratko svoje utiske i uopšte generalni stav o knjigama Guillauma Musso-a i videla sam samo jednu rečenicu koju je napisala na kraju i mislim da mi je sada apsolutno sve jasno, iako ona nikom ništa nije pokvarila suštinski da ste to pročitali pre, ali ja sam pročitala kada sam već počela nešto da sumnjam i mislim da mi je to potvrdilo, ali ne sam ništa da pričam i neću ništa da pričam dok ne vidim šta će se zapravo desiti, odnosno da li je ono na šta ja mislim i sumnjam, da li će se na kraju ispostaviti kao da je to istina. Tako da, sada odoh da radim, nadam se da ću večeras pred spavanje uzeti ponovo da čitam i da ću sutra imati vremena, ceo dan,
budući da sam slobodna, trebalo bi da nemam ništa specijalno u planu. Mislim, treba, treba svašta nešto, samo što ja toko milion stvari odlažem i sada baš želim da se posvetim ovom čitalačkom vlogu, odnosno sutra želim da se posvetim knjizi, da odmaknem prilično, da se ovo ne razvuče na nekoliko dana, jer je danas već četvrtak, ja snijem od ponedeljka, ne sjećam se ni da li sam se javila utorak. Ali u svakom slučaju ostanite sa mnom do kraja videa, nadam se da ću imati nešto zanimljivo da kažem u narednim kadrovima. 173. strana. Nešto sam brzo odustala od snimanja danas, imala sam u planu neke tematske videe da snimim, međutim nešto nisam u raspoloženju da se šminkam i sređujem, tako da sam to ostavila za narednu nedelju i odlučila sam da skupim još jednu kafu i da nastavim sa čitanjem. Došla sam do one koje strane sam vam već rekla, mislim 173. Pa, mislim da sam tu negdje na polovini. Ne, prešla sam polovinu. U svakom slučaju, potrudit ću se nekako, odnosno mislim da ću do kraja dana samo da se bavim čitanjem, jer ni za što drugo nemam ni živaca, ni energije, ni ti bolje. I onda ću da vam javim utiske nešto kasnije. Do sada suštinski ništa specijalno se nije promenilo, ne sjećam se šta sam poslednje rekla, ali šta god bih vam sada prokomentarisala, a da je vezano za radnju, verovatno bih vam pokvarila utisak. Do sada mi deluje da biste ovo, pucam i glas, mogli da nosite recimo na plažu, jer mislim da je tako napisano da vas... da vam drži jednostavno pažnju, a mislim da je to onako sasvim okej za neke vrele letnje dane koji će tek nastupiti. Nadajmo se, mislim, meni je već sada toplo. I nekako se mnogo zadišem kada pričam, iako pijem podosta vode. Što danas, što u poslednjih nekoliko dana, mjeseci, nedelja, godina. Idem da nastavim, pa vam javljam možda nešto naredno, što se tiče mojih utisaka, i to je to. Inače, jutro sam naprala kosu i onda mi je bilo toplo, pa sam tako polu mokru ili polu suvu, kako vam volja, stavila u ovu neku kao punđu, ne znam ni šta je. Sve mi je nešto poiskakalo sa strane, bit će zanimljivo kada pustim kosu i kada rešim da izađem iz kuće. Ono što ne volim kod leta i tog perioda kada dođe toplo vreme su te neke oluje i nevreme. Ja ne mogu da zamislim kako je tamo gde postoje mnogo veće vremenske nepogode od običnih oluja. Jer ja sad ne mogu ni da vam dočaram, prilično je svjetlo u sobi zato što sa ove strane sija sunce. Tamo je tmurno, upravo je došao oblak, pljušti kiša i počeo je neki sitan led. Ili su to toliko krupne kapi da to toliko udara pa se toliko čuje kao da je led. Ali nekako baš ne volim ovakvo vreme. Kakvo ludilo od vremena. Jedino mi je krivo zato što sam ja baš večeras planirala da zalijem u bašti povrće, ali očigledno neće biti potrebe. Prva polovina knjige je fokusirana na njegovu perspektivu i perspektivu njegovog tog prijatelja koji mu pomaže da pronađe, potraži, reši, kako god. Dok tamo negde na polovini konačno imamo njenu perspektivu, samo delić zapravo, i kasnije imamo još nečiju perspektivu, ali odjednom mi se čini da ima previše likova i da to jedno istraživanje se pretvorilo u nešto gde se ispostavlja da je prosto potrebno istražiti još mnogo više ljudi kako bi se stvorila cijela slika. Malko mi je konfuzno, verovatno sam i ja tako konfuzno objasnila, ali takav mi je dojam trenutno. Ne znam koliko sam odmakla, 197. strana. Nastavljam da čitam, pa vidjet ćemo šta će biti do kraja. Nisam sigurna da znam šta će se eventualno desiti, odnosno šta bi moglo da bude. U čemu je kvaka, ali vidjet ću. 258. strana. Ostalo mi je još manje od, u stvari oko 25. Sada je prošla polnoć, ja radim prvu smenu i mislim se da li da se patim celo prepodne, odnosno da... da završim knjigu sada ili da legnem da spavam pa da završim sutra ujutru, odnosno sutra nakon posla. Saznaćete u sljedećem kadru. Nek sam se ja ispričala i nisam uvidjela da nisam pritisnula dugme za snimanje. Sve u svemu,
da skratim, i onako sam gladna, završila sam sad s poslom, jedva čekam da naprijem nešto da jedem. Knjiga je sinoć pročitana i nedavno ste mi, odnosno nedavno sam rekla u onom videu, pokaži knjigu koja, mislim da je pitanje bilo, odnosno kao završetak rečenice, koja te držala budnom do kasno u noć, nešto poput toga, i ja sam tada rekla da ne postoji takva knjiga, odnosno makar ne u posljednje vrijeme, i nije baš do kasno da me držala budna, negdje mislim da sam pre jedan zaspala, međutim željela sam da je završim, ali nisam bila iznenađena. Uopšte, odnosno nekako ceo taj kraj žela sam pročitati zato što kao hajde da nekako ostalo mi još 20 stranica bilo, morala sam da je završim, da vidim, u stvari ja sam očekivala da će to sad biti neko ludilo, međutim po mom nekom mišljenju nije bilo tako, ali hajde idem sad da spremim nešto da jedem pa malo da razmislim šta ću vam još reći i da završam ovaj čitački vlog. Moj krajnji utisak u vezi sa knjigom Devojka iz Brooklyna, suštinski nije ništa specijalno, mislim da sam čak na Goodreadsu dala ocjenu 3 i mislim da bi utisak bio drugačiji da ranije nisam čitala bilo koju, odnosno da prosto nisam čitala Musove knjige, neke prethodne, jer meni su se prve 4 koje su došle u moje ruke svidele i mislim da sam tada trebala da prestanem da čitam Musoa ili makar da musim da prođe 3-4 godine, jer taj stil pisanja, to što on pokušava da postigne je nekako, ne mogu da kažem da sam navikla, ali donekle sam uhvatila šemu i onda nisam trebala da nastavim da čitam, zato što verovatno sam uzela prvu knjigu Musovu, Devojka iz Brooklyna, verovatno bi mi bila wow, međutim nisam imala takav utisak sa ovom. Suštinski, bilo je toplo ovih dana i prijalo mi je ovako nešto za potpuni neki odmor, za malo napetosti tokom čitanja, jer ima par momenata, možda ne možete da naslutite šta je na kraju, ali ipak, ako ste radoznali, mislim da će vas onako prilično uvući da čitate. I ne znam šta bih još dodala, osim da ako pakujete uskoro kofere za neku more, plažu, i ako me pitate šta eventualno ponesete da čituckate tamo, mislim da je Devojka iz Brooklyna, slobodno mogu da kažem, prava stvar. Pišite mi vaše utiske u komentarima, jer me zanima da li je do mene, da li imam pravo kada kažem da zaista njegove knjige treba da pročitate možda 2-3 da se oduševite eventualno i da tu stanete, ili grešim. I to je bilo to što se tiče ovog čitalačkog vloga. Nadam se da vam se dopao. Ako je to slučaj, lajkujte video i prijavite se na kanal ako ne želite propustiti neki naredni čitalački vlog koji će biti, nadam se, vrlo, vrlo uskoro. Pozdravljam vas do tada. Ćao!